Pećina 7 spavača. Po legendi su ovde neki momci bežali za vreme Rimljana, 7 njih, legli su ovde i Bog ih je uspavao. Spavali su 300 godina i kada su se probudili, izašli su napolje, hteli su da kupe hranu, međutim onda se videlo da je to nešto neobično, su imali novac koji nije pripadao nikome i onda su shvatili šta je, oni su se vratili ovde i onda su se ponovo uspavali večno. S ove strane, kako ove kaže, kasnije su napravljena 3 groba, sva 3 su bila prazna u stvari, ova 3 su s ove strane, levo, desno i pravo, a sa ove strane, u stvari, kažu navodno 4. Ovde u sredini dole je, znači ovaj sa vizantijskom zvezdom, drugi je dole, treći je ovde gde je ova kao rupa koja ima staklenu pregradu i tamo je 4. Ovde gde je staklena pregrada, tu može da se vidi, ne znam da li ja baš ovde imam svetlo, ali nema, mislim da nema svetlo ovde. Tu u svakom slučaju ovde postoje kosti, a te kosti smeša se Bog da prosti. Ovde je takođe deo zanimljiv, ovde mi ne znam šta mi reče da je ovde bilo, ali i ovo je mesto hodočašća za hrišćane. Smatra se da su oni bili prosvetljeni, ovde su izložili šta je verovatno pronađeno, ispred se nalazi dosta iskopina, a iznad je podignuta bila vizantijska crkva, a kasnije i džamije.